više ili niže, igra koja će testirati vaše znanje. Od dva ponuđena pojma, vi morate odabrati onaj koji se više traži na internetu. I što ih pogodite više za redom, to je veći vaš rezultat. A u tom zadatku će mi se pridružiti Marko Kovc, s kojim ću pokušati napraviti najveći rezultat ikada. Sad, jedna stvar što ti nisam rekao. Dobro. U svakoj rundi, svako od nas ima jedan džoker koji može iskoristiti i ti kad iskoristiš taj džoker, moramo onako glasat kako ti kažeš. Okej, okay. Znači mogu bacit onaj veto onak. Da, veto. Okej, može, ja sam za. Poprilično sam siguran da je Honda više. Ne! Jel ovo na hrvatskom ili... Ne, ovo se gleda globalno, znači ko globalno onda je traži. Više. Ko gleda Hondu i ko gleda dizanje utega, onak lifting weight? Ja ti kažem da je manje, Ali da je... Ali ljeto je! Kužiš? Nema veze, manje više. Je! Više! Ja ti kažem da je više. Jel ulažeš veto? Ne ulažem veto, ali kažem da je više. Onda se moramo dogovoriti, nema tu sad. Više! Okej, okay, evo, slušamo, idemo. Jel moramo nekakav... Okej, super, dobro, znači to nije to, okej. Okay. Znači, nerealno je. Ja mislim da se apsolutno svi ljudi slažu onak sa mnom. Nova runda! Manuel Neuer izbjegavanje požara. Kako manje, požara? Poreza. Mene je malo strah priznat ovo, a ja nemam pojma ko je ovaj lik. Pa Golman. Golman, joj, pa šta ne kažeš, sad sve znam. Dobro, ajmo reći da je niže. Eto, vidiš. Znači, ljudi ne žele pisat to u Google, da se ne otkriju, e. Sad, iPhone X. X, gore ide X. To je više, znači, to je više, stopo. Okej, ovo nisam očekio. E sad. Frede, niko Bugs Bunny-a ne googla više. To je iz 68. Upravo si. Eto, vidiš. Upravo si. Trenutno imamo 3 streak i ako dođemo do streaka od 12, pobjedili smo, jel može? Može, ja sam za. Okay. Bugs Bunny ili Valentine's Day. Ovo je sad malo zezvato. Znaš šta mi je najgore? Zato što Valentine's Day se vjerojatno jako puno traži na Valentinovo, ali to je jedan dan u godini. Dobro, ali se puno traži. Ne znam ko bi tražio Bugs Bunny kroz čitavu godinu. Kužiš me? Pa ljudi vole, da, ljudi mislim, od kulture, što da je... pričaš ti? Idemo na više, ajde. Ajde više, ajde. Please! O, oh, je, dobro je. Manje. Ja mislim da ima više zaljubljenih nego ljubitelja snowboarda. Dobro, evo može, ali ak ne bude, ajde. Ja skačem, eto. Ajde, snowboard. Ovo je manje. Niže. Ovo je niže 100%, ja nikad nisam čuo za ovo. Okej, 9900, dobro je. Ovo je više... DC Comics gore, 300, ovo speedrunamo! DC Comics ili Driving Instructor. Instruktor vožnje je manje tražen. 100%. Jel tako? 100%. Da, evo ga. Znači, niko ne voli voziti. Blackfish je čak i dokumentarac. Ali ne znam koliko ljudi baš su upućeni u tu priču. A i oni koji jesu upućeni, zašto bi googlali tak šta? Ja mislim da više ljudi šaran googla nego ovo. Ma, brate, ili niže. Samo niže baci. Koga ga bole briga, je? Znao sam. Rekao sam ti da dokumentarce ljudi vole gledati. A sad je došlo vrijeme da malo ubrzamo stvari. Prelazimo u vrstu igre gdje imamo samo 10 sekundi da odgovorimo. Imamo 10 sekundi! Niže! Manuel, niže! Niže? Zašto se ovo ponavlja? Nema veze, šut! Čekaj! Odlično, ne ponavlja se, jao. Ovo je manje. Manje. Manje od 11. Uf. Indie. Manje. Više. Aj manje. Dobro. Pa rekao sam ti da je manje. Slušaj mene, čovječe. Monopol više. Sigurno više. Više. Jer Monopol ima više značenja. Aha. A Usain Bolt? Više. Manje. Znači, buraz moj, njega su izgooglali ko ne znam šta, čovječe. Veto, ulažem manje. Auschwitz, manje bi rekao. Rekao bi manje. Da manje ljudi googlaju to. Da, zato što ne znaju napisat to. Mogu. Imaš pravo. Doslovno imaš pravo, ja prvi ne bih znao. Lion King. Ako neko googla Lion King više nego Auschwitz, onda zbilja ne znam, Više. Pa ja ne vjerujem, Ovo je manje. Ovo mora bit manje. Ovo niko ne zna šta je, brate mi. I sljedeće je više. Nic, više. Ovo je više, mora biti. Prison Break je upravo sad, ako se ja navaram na Netflixu i na onim glupostima, tako da je više. 100%. Ajde, jel veto? 100%. Okay. Prison Break. Više. Kako ne želi veto iskoristiti? Hulk Hogan, niže. Kako ti, ja ne znam. Jenny Clemente, niže, da, ona je poznata osoba, ima 121 godinu, buraz moje. Ikea, više!
Naravno, čovječe. Ovo je 10 miliona minimum. Minimum. By the way, ako me želi sponzorirati IKEA, nek se javi 37 milijuna. Flights. Manje od 37 milijuna, što pričaš? Znači, letovi. Manje. Dobro je, dobro je da te nisam poslušao. Silicon Valley. Manje. Manje. Osim ja ako oni programere ne googlaju tamo konstantno može pa manje, nabijaju ajde, ovo. Manje. Dobro je. Već sam mislio. Idemo dalje. Michael Phelps. Michael, kako si rekao? Ne znam izgovorit, molim te. Ne znam ko je to. Ti znaš tako da izaberi brže. Možda. Više manje, više manje, više ne manje. Ne znam, niže. Manje. O, oh, dobro je. Eto ga, dobro je. Heroin! Više! Nažalost... Ljudi, više žele to. Ne! Ali 17 je dobro, jel tako? 17! 90% ljudi koji igraju ovaj rezultat manje od vas. Wow. Da, znači mi smo u top 10%. Ti znaš koliko smo mi pametni? Mi smo, ja i ti zajedno smo pametni kod 10% ljudi. Wow. Kao ovaj konj, doslovno. A sad je došlo vrijeme za sljedeću rundu. Palata. Ja i ti nemamo pojma o palačama, tak da više. Više. Yao Ming je čovječe, frende moj, insane. Čelo je, ja mislim, manje, nisu toliko ljudi zainteresirani za čelo. Idemo ljudi, svi googlajte čelo da se ovo ispravi. Evo ga. Pa prilično se... Jednako. Oh my Hilton god, više. Hilton je... Apsolutno ali postaje više Hilton hotela. Više. Evo, je sam rekao da... Dobro je. Larry Bird. Više. Larry Ptica, kaka... Larry Bird, jedan od najboljih ovih, ništa od toga. Andri Agassi ili šizofrenija? Više. Googlam šizofreniju svaki dan. Interstellar manje. Više. Manje. Ajde, dobro, stavi manje, ajde. Nije više popular. Kaj mene sluši? Papa ili pravi detektiv? True detektiv! Više, brate mili, je! Eto, znao sam da je više. U James Foley. Mislim da je više. To sam znao. Tek toliko da izbacimo ga. Manje. Znači šta da kažem, manje. Profiteroli, manje. Manje. Dobre. Ne znam mi šta je to, je. Red Nose Day manje. Manje. Sa mnom. Niko ne voli pomagati. Oh my god, za malo je za jedan. Wimbledon više. Wimbledon dostavno ljudi googlaju. NHS, ja bih rekao manje, ali možda više manje. Zato što može značiti puno više stvari, ali ajmo reći manje. Manje. Dobro je, blizu smo. Alah više, 100%. Više, brate. Više. Lego puno više, puno. Plata niže od Lega. HP, e sad ovo je malo... Ako je Plato više od HP-a... Neko ugase firmu! Znači, evo ga, dobro. Dobro. Okay. BBC. Ovo su vijesti, ovo je više... Milijardu znači, posto. Dokumentarci, milijardu. Apsolutno sve. Apsolutno, 16 da. Milijuna, let's da. Go. Pulp Fiction, manje. Manje. Jedan je ovo star. Cult classic, ali... Da. Ovo apsolutno manje, ja ne, nisam ajde. Čuo za ovo, tak da... Moguće. Po me niko nije čuo za to. Ovo više ne moram te ni pitat. 100%. Ajde, oh my god, okej. Okay. Na treće sam pomislio, anoreksija okay. Više. Ovo je više, okej. Okay. Imamo, dobro je, na 14. Stiš, je film. Ja ne mogu uopće... Film je dobar. A koje godište dobar, je film? Ali... Film godine. 2012. Mercedes više Benz. Mora bit. Ali ja mislim da ljudi više pišu Mercedes samo, bez ovog Benz. Ali možda se to isto kužiš stavlja. Možda u... više, super. Dobre, je stavlja se, 100%. Niko ne googla Mercedes Benz. Mercedes Benz. Billy the Pooh je jako velika stvar. Ali nije to... Aj više. Ne znam, klik ti! Ne! Nije više! Znači, rezultat nam je do sad 33. Let's go. Da, svaka čast, 33. Bravo, Vlade, uspjeli smo obori svjetski rekord, je! Evo ga. Koliki hoćeš rezultat? Evo ga, evo. Wow! Svaka čast! Wow!